papiru, čak ni onda kad sam došla ovde 20. septembra, kada sam došla ovde i kada me... Ne, ja pričam za to. Znači, vidite kako je o meni sada muž na papiru, bilo bi bolesno da nije muž na papiru, jer bilo bi ono, šta, po troje smo, ja sam s njim u vezi, on je s tobom, ne razumem. I ja sa Andrijom. Ja ti govorim za ono na početku. I te kako je on meni bio muž, i te kako smo se mi rastali u ljubavi. Te svađe i tako dalje postoje u svakoj vezi. I to je, mislim, evo, vidimo sad primer Filip i Marija Ana. Znači, te kako postoje svađe. Ja i te kako imam poruke i te kako sećam se šta je meni Slobodan govorio. To što se on ovde pere time da je bio loš brat dve godine, da se tebe pokopava, da se u te dve godine, posle godinu dana oženio pred Bogom i pred ljudima, da smo se mi voleli i to je bila velika ljubav i rastali smo se u ljubavi. A to što se on pere ovde i govori neke stvari, ti si, ne, ti si Luna, bila njegova ljubavica. I dalje sam. Pa i Andrija je tvoja ljubavica. Ti si bila, dalje, e, tako na papiru, sad si tehnički ljubavnica. Dobro, jesam. A ti si bila ljubavnica kada sam ja 20. ovde došla, misleći da moj muž mene još uvek voli, da sam ja stajala tamo i svađala se sa tvojom majkom i govorila kako mu verujem, kako bi ruku dala da znam da me voli i ruku bi dala da me ne bi prevario. Gde on sedi iza i čuti kao pička. Kako to veze ima sa mnom? Ima veze. Pa kako pa ne? Ima veze. E, ima veze. Kakve veze ima moja svađa sa tobom? Kakve veze moja svađa sa tobom onda? Koja svađa? Moja svađa njegova sa tobom danas. Kako to ima veze? Kako što ne mogu da dozvim što da gledam kako ga prozira? Kako ti? Šta ti imaš njega da braniš? Ali mjesto se gušio pre neki dan u krevetu i si bila, jesi ga pitala možda kako ili ne? Ja njemu ne prilazim od one večeri. Gušio se, bio je u bolnici 5 sati. Ja njemu ne prilazim od one večeri. Sklonila sam se upravo od njega. To je. Znači, meni kad je loše, meni kad je pritisak, mene on ne pita. Samo sebe. Ja sam ta koja je tu za njega i koja mora da... Naravno, i treba, jer ti si